Veliki pozdrav. Pozdrav svima. I eto, danas 1. april. Počinjemo mesec april. Nadam se u nekoj svežijoj energiji i da ste pronašli to jedno mesto, lepo, divno mesto u koje će uvek da vam ponudi tu neku svežiju energiju, bez obzira na to šta se dešava i koliko nešto traje. Pozdrav svima koji se uključuju. Malo ću eto sačekati sa svim onim što pozdrav. Nemanja Nikolić kaže, evo u prirodi. Lepo, nadam se da je ispred kuće, pored reke ispred kuće, da niste daleko od kuće, jer je već 17:08 minuta, što znači da je u toku policijski čas. Pozdrav, pozdrav Nina, pozdrav svima koji ste tu. Ja nemam pojma zašto ste vi ovde, zašto sam ja ovde. Ovaj dana sam uvek imala bar nešto pripremljeno, nešto. Naravno, ovog puta jeste ostala pesma od juče, za koju sam znala da mora da se prenese, jer eto, to je možda negde startna pozicija, tamo gde sa čim smo juče završili i to je ta neka ona energija koja se nikad ne završava, uvek se proteže kroz sve, ali samo mi smo oni koji primećuju taj protok i jesmo tu da bismo hvatali te niti koje provlače taj pun potencijal energije koja je konstantno sa nama u komunikaciji. Naravno, neke energije se završavaju tu, završili smo i počinjemo nešto sasvim novo. Ali postoji uvek jedan zajednički imenitelj koji je uvek povezan sa nama. Jer smo mi, vi, jedini zajednički imenitelj za sva iskustva koja prolazimo u životu. Sve ostalo je promenljivo. Apsolutno sve. Deo nas koji nema veze sa godinama, jer sa bilo kakvim karakteristikama, ni sa bojom glasa koja se menja godinama, ni sa izgledom, ni sa onim još ostatkom sadržaja vašeg života, pogotovo ne sa bilo čime materijalnim, telesnim. Sve se to menja, ali postoji deo koji je uvek prisutan, i uvek svestan onog što se dešava, što je deo vaše realnosti, deo vaše života. On je prisutan i ovde, sad gleda u mene, čuje moj glas, osjeća vaše telo kako sedi na stolici ili gde god da se nalazite. I to je taj deo koji je svestan i sve prisutne energije celokupnog života. I ne samo onog koji je tu oko vas neposredno. On je svestan i svega onog što je mnogo, mnogo dalje, mnogo sadržajnije. I na osnovu toga on i navodi da se prate neke određene stvari, neke pojave, nešto što se završava i nešto što bi vredelo da se počne. E, to je nešto što nismo baš mnogo pratili, nismo do sada mogli da taj deo izdvojimo. Da ga prepoznamo njega kao nešto što je sve prisutno. A da su ostale stvari one koje jesu veoma bitne kao sadržaj, dodatni sadržaj. Ali palo mi je na pamet, pošto ja sam neko ko voli muziku, prati muziku. I lepo je iskoristiti taj jedan parametar kao nešto što može da se poredi sa ovim nekim delom nas koji je uvek sve prisutan i uvek je svedok svemu od kada imamo razvijenu svest
A to je da imate, na primjer, neku numeru, neku pesmu u originalu, ali posle par godina isti izvođač želi da tu pesmu, jednostavno draga mu je, ali vremenom je sazrevao i želi da uradi obradu, neki drugi aranžman, da uvede možda neke instrumente koji bi zvučali, dali bi veću draž i njemu bi pružilo da svoje glasovne mogućnosti možda bolje izrazi tu neku emociju koja je sadržana u pesmi. I onda kad pogledate, to bude potpuno nov aranžman, nov zvuk, nove njegove glasovne mogućnosti, ali srž pesme je ostala ista. Potpuna ista srž. E, to je deo nas. Onaj koga mi nosimo kroz sva naša iskustva i on je osnova i za sve uloge koje imamo u životu. On je večno nepromenljiv. Taj deo sada nekako traži našu pažnju i pošto nikako nismo mogli od buke sveta, veliki pozdrav i tebi, Bojane. Bojan Kreativna vizija, eto, sve vas pozdravljam. To je sve nas. Od buke života, od mnogo velike količine informacija i sadržaja koje smo mislili da trebamo uvek, u svakom trenutku, sve da držimo u rukama i da kontrolišemo. Kontrola je jedna od stvari koja ovde ima veliku ulogu. Eto, traži našu pažnju i zbog toga malo moramo da budemo izolovani. Velika zahvalnost Gordani, koja ovde na Instagramu OLGB često je pominje, ali sinoć mi je poslala sliku Einsteina kada se uključila Anči sinoć. Došlo u jednom trenutku, vjerojatno zbog slabijeg protoka interneta ili ne znam već zbog čega, nekako deo ekrana u kome sam bila ja je se pretvorio u neke kockice razlivenih boja. A u tom trenutku sam pomenula da ja ujutru, kada se probudim, moja kosa je, gabariti su kao Einstein. I u tom trenutku se pojavila taj čudan prikaz umjesto mene. I u muzeju iluzije postoji jedna slika Einsteina koji je tako urađen i Gordana mi je posla, ja to nisam znala. Ali eto, zanimljivi prikazi onog nečeg što želi se pokaže kao neka istina, mislim, ja pojma nemam. Osim toga što sam prepoznala moj oblik frizure kao Einsteina, šta to još se tu kao neki zajednički imenitelj pokazuje. U svakom slučaju, rekla sam vam da jedna pesma se od juče pojavljuje i jučerašnja energija jeste negde tražila da prepoznamo zahvalnost. Zahvalnost kao jednu opštu vodilju u životu. Onu putanju gde znamo da mi jesmo na putu prepoznavanja našeg duha, našeg duhovnog dela, koji je moćan van svih nekih naših sposobnosti poimanja. Koliko je to večno moćno biće. I u tom nekom našem putovanju životnom i prepoznavanju da imamo deo koji posjeduje moći za koje nismo ranije znali, moći u smislu nekih delova nas koji bivaju unapređeni, ali tek onda kada naš ego i pijedestal na koji smo stavili um kao neki, kao deo nas koji bi trebao da vodi ovaj život, cela istina,
kada njega spustimo u jedan ponizan položaj, u nešto skromniji model, ali skroman u smislu da koliko god smo razvijali svoje intelektualne, umne sposobnosti, on nikad ne zna. Jer svo znanje koje naš edukovani um ima je potpuno ograničeno znanje. Svedeno samo na materijalno, na ono što je već prolazno. A sve što je prolazno nije apsolutna istina. I sve što podleže promjeni ne može da bude apsolutno znanje. I zato jeste ona večna istina kojom se negde ponose svi oni ljudi koji su dostigli nivo prosvetljenja. Kad kažem prosvetljenja, i oni koji su filozofi, ušli su kroz ta vrata u tu neku višu svest. I svojom spoznajom da su srećni jer znaju koliko ne znaju. E kada se svedemo na taj nivo poniznosti, da koliko god znamo i bez obzira koliko diploma imamo, koliko smo uspešni u bilo kojoj oblasti, nismo magistrirali život u kompletu. I zbog toga jeste, slavim sve ono što znam, ali sam ponizan pred svim onim što još uvek ne znam. I zato sam spreman i voljan da učim. Jer ako niste u tom, ponizan nije ono da klečite, molite, umoljavate, već ponizan pred ogromnom količinom znanja koju ne znamo. I tek onda smo spremni da učimo. Jo Bože, sad sam ušla u neku duboku filozofiju. Ali to je suština sa kojom želim da vam predstavim stanje u kome smo spremni da prihvatimo drugo biće koje ima nešto da nam ponudi. Život kao život koji ima uvek nešto da nam ponudi. Prirodu koja uvek ima nešto da nam ponudi. I sve nam konstantno nudi delove sebe. Na nama je naravno da vidimo šta rezonuje sa nama. Šta ono što nam nudi po sadržaju. Nismo mi ni uvek spremni za svaki sadržaj. Danas sam imala jedan jako lep razgovor Skype-om sa jednom meni mnogo dragom osobom. I mnogo sam srećna što ja sve više ljudi koje upoznajem, i onog trenutka kad ih upoznam, znam da se poznajemo na nivou duše. I tu nema više ograničenja u smislu da razmišljam i da odmeravam nivo komunikacije. To je potpuno otvorena komunikacija gde znam da moje srce govori i onda ne biram reči, jer znam da nikad neće biti ništa uvredljivo, ništa što može da kompromituje bilo šta i bilo koga. Gde smo pomenuli da knjigu jednu koju je ta osoba čitala pre nekog izvesnog vremena, pa s vremena na vreme čita delove te knjige, godinama već ima tu knjigu i više puta pročitana, i zna informacije koje stoje u toj knjizi. Međutim, kako prođe neko vreme i krene ponovo da čita, pronađe delove koji se direktno odnose na nju, ali u prvom, drugom, petom čitanju ti delovi su bili potpuno nebitni. Bili su interesantni, ali nisu imali vrednost jednog određenog trenutka koji je mogao da bude značajan i aktiviran tek na određenom nivou svesti. Tako da mi rezonujemo sa različitim sadržajima i različitim ljudima onda kada dođe trenutak da možemo da primimo određenu informaciju kao relevantnu za naš dalji tok života. Ali što smo mi mekši
po svojoj prirodi, u našim stavovima, karakteru i ostalim nekim parametrima kako sebe smatramo kao, sa kojim se identifikujemo i predstavljamo i na osnovu koja ostvarujemo interakciju sa ljudima, sa životom, tako primamo veći sadržaj. Tako da i neke informacije koje dođu do nas i mnogo puta bismo rekli zašto moram ovo da slušam, zašto sam ja morao ovo da čujem, da vidim ili slično. Posle par godina može da dođe trenutak kada se aktivira kao, a zato sam ja još tada morao tome da svedočim. Da bi bio spreman, jer sve informacije pozadinski rade svoj posao unutar vas. Vezuju se za neki deo i počinju da izgrađuju mrežu neku, jer kompleksna smo bića, suviše kompleksna da bismo mogli da znamo zašto neke i nebitne stvari budu deo nas. Ali učenje i prihvatanje života je moguće samo kada se odreknemo da znamo i da namećemo konstantno da nešto znamo. I zato mi je drago što se pojavila juče i ta pesma u obliku, mislim, jako je lep aranžman, jako, jako lepo, u principu je pesma koja je tehno, bar tako urađeno u toj verziji koju sam ja čula, možda postoje još neke verzije. Vini Vici je verovatno grupa, baš si piše Vini Vici. A numero se zove Namaste. Jako dugo je instrumental i onda kreće jedan deo koji je više recitovanje nego što je pesma. Pročitat ću vam samo deo. I onda zamislite vas da vi ovo izgovarate osobi koja se nađe ispred vas. Bilo bi lepo da dok ovo čitam, pokušajte da zatvorite oči i da zamislite situaciju u kojoj vas je neko, osetili ste da želi da vas ponizi ili da vas uvredi. Neko ko vas je iziritirao do onih poslednjih granica vaše tolerancije, izdržljivosti, nekih kriterijuma, bilo čega. I gde ste po onom našem običaju imali osjećaj da želite oči da iskopate toj osobi. I onda u tom stanju, svi imamo takvu neku situaciju ili neku osobu koja na pomisao već budi u nama takvu neku unutrašnju reakciju. Sklopite oči i samo slušajte ove reči. I zamislite da imate ovakav stav, izgrađen, jasan stav, kao zrelog bića prema životu, odgovoran za svoje postojanje unutar kreacije jednog Boga, jednog stvoritelja. Da li biste mogli da dopustite da omalovažite istinu tog drugog bića? Jer on iznosi samo svoju istinu, kakva god ona u ljudskom iskustvu bila možda nešto što bismo okarakterisali kao ružno. Klanjam se, ponizno se klanjam istinskom tebi, pravom tebi koji si u ovom telu. Prava suština tvog atmana, tvoje pravo ja. Klanjam se i klanjam se sa poštovanjem prema tebi. I dok te gledam, vidim te istinitog kroz oči, u dušu puštam tebe. Puštam te da ti vidiš mene. To je namaste.
I to je onaj deo gde znamo da smo večiti učitelji i učenici. I ne postoji ni jedna situacija, okolnost, osoba koja nema nešto da nam ponudi i da mi nemamo nešto da ponudimo toj situaciji, toj okolnosti, toj osobi, tom trenutku. Ali možemo da učimo i da razmenjujemo samo ako smo voljni da ne stavljamo ni sebe, niti nekog drugog po značaju gore i dole. To je teško postaviti sad, još uvek nismo ovladali baš tim nekim takvim veštinama, koje nisu veštine, već su jednostavnost. Najjednostavnija moguća stvar. Ali odmeravati još uvek gde je ono nešto što ja mogu da ponudim od srca. I ne razmišljajući da li će to neko da primi ili ne, ali samo nudim zato što znam da to jeste moja istina. I ne sudim ako neko ne prihvata ili ima neki prigovor. A gde je to ono gde nečija istina, iako nije još uvijek deo mene, je vredna za razmatranje, da je uzmem za razmatranje, pa čak i ako me izaziva. Jer možda neki deo mene nije spreman da vidi da ne zna još uvijek. To su ti neki delovi koje vredi ispitivati. I zato mi je drago što ne znam koliko vas prati, pogotovo oni koji su na YouTube-u, koji će gledati ovo u obliku videa kad postavim na YouTube. Koliko vas me prati, vi ovde koji gledate sada, vi jeste na Instagramu, ali koliko pratite storije. I, mislim, ne znam, mnogi ljudi uđu možda jednom dnevno, pogledaju baš nešto što ih interesuje i to je to. Ali odmah nakon završenog live-a sinoć, kada sam htjela da isključim sve i da skinem live, da postavim, da bi ga montirala i da stavim na YouTube, pojavilo se na YouTube-u predlog pesmo Depeche Mode, Precious. I onda sam napravila onaj mali story sa nekim filterom tamo, malo sam se igrala. I onda sam shvatila i zašto je ostala za danas i ova pesma Namaste. Sa ovim ovakvim opisom, sa ovakvim rečima, pa ću vam pročitati malo i reči ove pesme Depeche Mode. Dragocene i krhke stvari, trebaju posebno rukovanje. Njima je potrebno posebno ili specijalno rukovanje. Bože moj, šta smo uradili sa tobom? Uvek smo pokušavali da delimo sa najviše pažnje. A sada pogledajte kroz šta smo sve prošli. Stvari se oštećuju, stvari se pokidaju. Mislili smo da ćemo uspjeti, ali reči su ostale neizgovorene. Reči su ostale neizgovorene i ostavile nas tako krhim. Još je malo ostalo što možemo da dajemo. Anđeli sa srebrnim krilima ne bi trebalo da znaju za patnju. I ja bih voleo da mogu da preuzmem tu patnju umjesto tebe. Iako Bog ima taj vrhovni plan, to samo On može da razume. I nadam se, I hope it's your eyes he is seeing through. I nadam se da kroz tvoje oči on može da vidi.
Molim te da naučiš da veruješ. Imaj vere u nas oboje i ostavi mesta u svom srcu uvek za dvoje. Ovo za dvoje, to je ono mesto za Boga. I onda se ponavlja, stvari se oštećuju, stvari se pokidaju. Mislili smo da ćemo uspeti, ali reči su ostale neizgovorene i ostavile nas krhkim i sada imamo tako malo da dajemo. To ponovo opisuje taj materijalni svet na koji se oslanjamo, a nismo znali njime da rukujemo, jer je sve prolazno i krhko. Ono što nam je nešto vrednije, to je krhkije. I po tom nekom pravilu postojanja, ono što je krhko, potrebno mu je više pažnje. A mi smo baš te neke odnose sa ljudima koji su nam najbliže uzimali zdravo za gotovo. Ono, pa mi se već volimo pošteno. Šta sad tu imamo posebnu neku pažnju jedni drugima da poklanjamo ili slično. I onda tu ostanu nedorečene stvari, nerazrešene situacije, kao ono po defaultu to se podrazumeva. Šta imamo sad tu da pričamo, nešto preterano i slično. Ili već neke stvari, ono, znači šta god da kupite što je vredno, traži pažnju, traži poštovanje da ga jednako ispoštujemo. Kao i odnos prema nekoj osobi. Naravno, ne treba idealizovati ni osobe, ni stvari, jer su oni tu da bi služili nama i da možemo da rastemo kroz sva ta neka iskustva. Ne vezivati se onom po tim da ne možemo bez određenih stvari ili bez određenih osoba, ali određena doza poštovanja i iskrenosti prema tome da li je to stvarno potrebno, da li su ti stvarno ljudi potrebni, da li su te stvari potrebne, ili u toj meri, ili na taj način. Tako da, ovo su veoma zanimljive energije koje se otvaraju i koje u ovom periodu vredi se zagledati u njih. Ja nemam pojma o čemu vi razmišljate, pošto niko ništa ne piše. Ne znam da li se slažete, da li pratite uopšte ili ste se možda udubili u moju priču. Ja izgleda da sam počela da filozofiram, a u stvari sam danas potpuno u toj nekoj energiji 1. aprila i šale. Nisam neko ko zbija šale da one neke smicalice i slično. To nikad nisam bila taj neki tip. Međutim, kako se danas otvorila ponovo energija, predačka energija, zanimljivo mi je da se proteže i da se razvija kao tematika. Razvija u onom nekom našem produbljivanju. Kaže Kiril, vreme je velikog iskušenja. Nije iskušenje uopšte. Mi nikad nismo bili stavljeni pred iskušenje, nego stavljeni u priliku da naučimo da koristimo slobodnu volju u onome što želimo ili ne želimo u životu, ali da postanemo svesni koji deo nas bira i čemu nama služi, kuda nas vodi taj izbor. Ali samo na osnovu onoga što živimo u sadašnjem trenutku, ako smo potpuno prisutni u sadašnjem trenutku i posvećeni tome da mi želimo da budemo u miru i radosti i da biramo iz mira i radosti, taj neki izbor uvek je povezan sa onim nekim uzvišenijim dobrom. I nikad ne, taj takav izbor nikad nije sebičan samo za nas, za naš mir i za našu radost. Tako da ovde je pitanje šta je održivo. Šta je održivo u našim životima?
Jer današnja poruka je usmerena na predačku energiju u smislu onog nekog dolaska i odlaska, završetka, ciklusa i faza kroz koje prolazimo. Ali da osvestimo da svi naši preci proživeli su, ostavljajući svoj energetski pečat. I to su sve ukupne energije, to su generacije i generacije i generacije ljudi, duša, koje su dolazile pre nas i ostavljala svaka svoj pečat, svoj trag. I sve to zaveštanje sa kojim smo mi krenuli, to je ogromna količina energije koju smo poneli. Da, možda ćemo reći da je mnogo velika količina te energije neka teška karma. Međutim, postoji jedan onaj deo koji, opet kažem, uvek se usmeravam na to da posmatram sve iz više uglova. Da li bi moglo se kaže za nešto da je teška karma? Opet, ko procenjuje da je nešto teško? Ljudski deo, ljudski um koji je ograničen i koji samo zna za materijalno. On ne može da poima duhovno. Ono što nije opipljivo, vidljivo, nema ukus, nema miris, nema meru da se premeri, naš um ne može da zna. I ta karmička energija je neutralna. Ona nikad ne mora da se odigra u nekom određenom scenariju. Ona je namenjena samo za prevazilaženje nekog ograničenja. Moje ograničenje od pre koliko 10 dana, koje je bilo u meni, ja nisam ni znala da je to neko ograničenje koje će meni stati negde na životni put mog razvoja, to što ja smatram da nemam neki glas da bi zapevala u javnosti. Što bi to bilo moje ograničenje? Pa ne moraju svi da znaju da pevaju i ne moraju svi da pevaju javno. Što jeste tako. Ali ničiji glas nije toliko ružan da ne bi bio pokazan u javnosti i podeljen sa ljudima bilo gde. I nijedan ničiji glas ne podleže kritici ako se podeli u javnosti. E to je ono što, šta je to nešto što je lepo i ružno? Ako je neko veseo i peva, treba da ga slavimo. Treba da slavimo onog ko želi da peva, jer on... Pesma ne može da bude od nekog ko je nadrndan, ko je zao, ko je ko baca kletvu ili nešto. Od nekog ko je radostan. I ima dečiju radoznalost, dečiju radost i želi da peva. Što nema operski glas, pa nema veze. I vrana je jedna od ptica koja sigurno nije išla na solfeđo. A i da je išla, ne bi mogla popraviti, njena je priroda takva. Da grače i da ima onaj prodoran, cepa njen zvuk. Ali gavran, vrana je toliko moćna, duhovna ptica. I ima je na jednoj od karata danas. I ona se ne stidi svog glasa. I nju baš briga ako nama smeta. Ona zna da je njen posao da radi to što je njena priroda. E, ja tako sam mislila da to nije moje ograničenje. Dok nije došao trenutak kada je to nova faza da oslobodim svoj glas. Sebe. Zašto bi ja mislila da moj glas nije dovoljno lep da bih ja zapevala? Ko sam ja da sebe kritikujem unapred? Ili da ja mislim da sam ja neko ko ima toliko prefinjen ukus i toliko je vešt kritičar muzički da ja mogu sebi da dopustim da kritikujem i da kažem da ja nemam dobar glas. To radimo i sebi i drugima. Zato... Ono što je održivo je uvek
ono što možemo da premerimo svojim srcem. Ono što možemo da merimo onim što osjećamo duboko u sebi. Jedna od tih stvari jeste nešto što se tiče današnjeg dana, to je Međunarodni dan šale. Ono što izaziva i što će uvijek da zagolica unutrašnji deo nas, da se makar, ako nije čak šta nekad prikladno, da se smejemo naglas, ali da se u sebi nasmejemo, onako, od srca da se nasmejemo. To su stvari koje nismo naučili da negujemo, da bismo održavali sebe u onom nekom našem iskonskom, sve prisutnom i večno prisutnom stanju koje se odnosi na mir i radost. Da naučimo da se šalimo sami sa sobom, da nasmejemo sebe, da nasmejemo druge, da to podelimo. Danas sam i stavila onaj post, prvo vidi sebe u svakome, a to je ono što odnosi namaste, to jest da vidimo dušu u svakoj osobi, jer onda ćemo da prepoznamo deo sebe u svakome. A to je i suština sveg ovog što smo svedeni svi sad na isto, bez obzira na religiju, boju kože, statusne simbole, na kom smo kontinentu, sem ako smo na Arktiku, ali tamo, jedino tamo nema koronavirusa, koliko, bar za sada, koliko sam ja imam informacije za sada. Znači, imamo tu jednu jedinu zajedničku stvar. Samo zato što nećemo da vidimo da delovi nas su u svakoj osobi na ovom svetu. Bez obzira koliko bismo rekli da su pripadnici nekog naroda ovakvi, onakvi, neke nacionalne manjine ili nečega, pa sa nekim ne želimo da se identifikujemo i ne želimo ni da počnemo da razmišljamo da li imamo nešto zajedničko. Daleko bilo. To je jedan post, a drugi je smeh je lek za dušu. Jer sve što spada u zabavu i sve što može da nas nasmeje, to je uvijek na nivou duše. Koliko god bismo izneli u vicu neke nešto što je materijalno, čim nas nasmeje, već smo probudili dušu. Koja će možda i da kaže, mislim da shvatimo, ovo je možda crni humor ili ne znam, malo neprimereno. Čim je smeh uključen, onda dođe i taj deo koji će možda kaže, pa dobro, ovaj vic čuo sam, nasmeo, ali ovo možda ne bi baš ispričao nekome. Ali znajte, kad izgradite zreo stav prema onome da ono što nasmeje ljude, bez obzira što bi možda neko našo da je uvredljivo po nekom parametru, to opet je za isceljenje. Koji deo nalazi da nije primereno? Ono što je namenjeno smehu. Kaže, bila je neka zelena svetlost. Ja sam nekoliko puta primetila baš zelenu svetlost. Eto, isceljuje se. Ja stvarno sam ovih dana jako puno u tretmanima i nakon tretmana je dugo, dugo još oko mene jako puno te neke energije, tako da možda i sijavam. Druga stvar, danas sam, posle dugo vremena, juče sam videla da prošle godine sam na jučerašnji dan, 31. marta, dok sam bila u teretani, iskoristila vreme i stavila kameru na steper, poređala sam steper i stavila kameru i snimila sebe, igrala sam Kalinku. I to sam postavila juče kao storije i kao post. I napisala sam pripreme za 1. april. I onda, kad je danas onako u jednom trenutku slušala sam malo neku muziku, kažem, ajde da snimim sad nešto tako zanimljivo, što danas je baš 1. april. Znate kako sam se osjećala posle toga? Ja sam igrala svega možda 20 minuta dok sam malo ono nešto, neke korake da napravim.
I ono, kad sam već kao ukapirala da imam nešto kao neka koreografija, ako tako može se nazove, ajde da to snimim. Ja sam imala toliku obnovljenu energiju, toliko novu, toliko svežu i toliko radosnu da čini mi se da sam mogla tad, ne znam, da uključim se live, da radim, da svi negde, da, kao da sam želela da okupim ceo svet, da sa celim svetom plešem, igram i da svi, gde god da smo, mislim, u kućama, da shvate da uvek imamo izbor. Uvek. I da iako smo zatvoreni u kućama, ama ljudi, ima toliko stvari koje sebi nismo dopuštali do sada da radimo. Nismo jer smo smatrali da treba se bavimo ozbiljnim stvarima. Da trebamo ozbiljno da vodimo život. Pa sad možda malo treba da pređemo na neozbiljne stvari da bismo videli gde nemamo balansa. Ljudi, zna neko kako se neko blokira? Izvinite samo malo. Nadam se da sam isključila. Meni on u stvari i ne smeta, ali vidim da ponekad kad postavi neke komentare, smeta ostalim. Hoćemo malo viceve. Eto, možete i vi da napišete neki vic, neku šalu, neku vaše zanimljivo iskustvo koje vas je dobro nasmijelo i nešto što uvek vam bude drago da imate, na primjer, kao neku priču, nešto što vas uvek vrati u neko radosno stanje, neko iskustvo, nešto što jednostavno je deo vašeg života, a predstavlja tako nešto zanimljivo. Možete samo veoma kratko, da ne morate da pišete duge. Ja ću vam, eto, par nekih smešnih, vidjela sam da je juče vic koji sam vam ispričala. Mnogi su mi poslali tako feedback, pa mi je bilo zanimljivo način na koji su razmišljali o onome, da li su ljudi od Boga ili od majmuna nastali. Kaže ovako, apropo ovog našeg stanja sa koronavirusom, kaže, od tolikog pranja ruku od korone, pronašla sam tablicu množenja iz osnovne škole na ruci. To je, na primjer, nešto što bi mnogi rekli kao, pa ovo nije primereno. Pa šta da radimo, ajde bar da pravimo neku šalu na ovu temu. Kako se zove Brazilac u izolaciji? Ovo mi je bilo mnogo simpatično. Robinjo. Prve bračne noći, šta rade mladenci? Mladoženja broji pare, a mlada postavlja slike na Facebooku. Zašto plavuša nosi miša u crkvu? Da klikne na ikonu. Pita moja Hasu, Mujo, da li bi ti više voleo da si glup ili da si lijep? Kaže Haso, bolo mujo, ja više volio da sam glup. Što, Haso, budeš glup? Pa, čuo sam ti, bolo mujo, da je ljepota prolazna. I imam jedan koji spada u onu kategoriju možda intrigantnih ili možda malo bezobraznih, ali meni je mnogo drag. A govori o toj nekoj prolaznosti života, na koju uvek vredi da se negde nasmejemo. A zanimljivo mi je baš zbog toga što je Velimirovski mene ovde okarakterisao kao baba i napisao, gde si baba? ja sam baba, ali nisam tebi, već svojim unucima. Došao je jedan stari dekica, onako već sav se trese u javnu kuću i mladić na samom ulazu. Kaže, deda, šta vam treba?
Pa ja bi neku žensku, kaže, beži deda, ti si tvoje završio. Pa, dobro, ajde onda da platim pa da idem. kaže Milica, šta jedu veverice u Grčkoj? Žiros. Odlično. Eto, pišite tako još nešto da se nasmejemo. Kaže, Kirel, Sanja, uradi špagu. Ne mogu da se uhvatim ovde u ovaj kadar da napravim Kirile špagu. Kirile, inače, neko sa kime smo zajedno smo na Ho'oponopono seminarima, tamo uvek se završava seminar sa muzikom, sa žurkom i tako da ja tamo izvodim neke svoje vratolomije potpuno slobodno. I onako baš u radosti da mogu da podelim to sa ljudima. Mada sam i ovde na Instagramu više puta vam pokazivala. U ovom nekom i stanju, opštem stanju, jeste stvarno, sve nas upućuje da pronađemo više izvora i mira i radosti. Koliko god, stvarno, meni je jasno da postoje onaj deo, ljudski deo, da, viva la vida, u izvođenju David Gareta je nešto sa čim se završava Ho'oponopono seminar. I divno, divno zvuči. Nisi bio Kirila ovih dana, baš smo pričali o Coldplayu, Coldplay koji, čija je to pesma, pa smo imali, eto, tako da pulsira ta energija. Ono nešto što je deo nas, jesu ta neka sveukupna ljudska iskustva i utkana kroz kolektivnu svest. Jasno nam je da postoji deo koji mora da pati u ovom nekom periodu. Jer da, pojedini ljudi pate, pojedini ljudi umiru i prolaze kroz bolan period. I da, postoje oni koji su njima bliski i znaju da je moguće da neko ode i da pati i da je njima teško. Ali je to deo tog Božjeg uzvišenog plana, gde on apsolutno nije zapisao da mora određeni broj ljudi da umre, ali da mora da zamre energija kojoj je namenjeno da završi. Ona je završila postojanje svoje, ona mora da pređe u nov oblik. A to što određene osobe drže još uvek tu energiju, opet kažem, naš um je ograničen i ne razume kompleksnost utkanih i protkanih energija kroz sve nas, kroz naša sveukupna postojanja i učešće našim ulogama u ovoj nekoj sceni. Kao što kaže Šekspir, ceo život je pozorišna scena. Jednostavno, oni su ti izvođači koji će sada tu energiju, kroz njih će da se jednostavno transformiše ta energija. To je jedino što imamo. I kad se pomirimo sa tim, rasterećujemo i te ljude da mogu lakše da onima kojima je namenjeno, da nema koronavirusa, pa mislite da ne bi ti ljudi od nečega već umrli. Eto i onaj vic kad sretno čovek cigu nosi cveće i sveće i kaže, cigo, gde si pošao? Kaže, pošao sam na sahranu babi. Pa od čega ti umrla baba? Pa od smrt. Niko nije umro ni od čega drugog. Nego samo od smrti. To što mi imamo potrebu da kažemo da je to od toga i toga, to ne znamo. Moja nana je imala 9 operacija toku života. Od toga 7 veoma teških, 8, ajde, tu i tamo. Jedna je samo bila na prstu, pa ajde kažem da možda ne bi bila sa smrt. Nije u tom nekom
dubljem pogledu nešto što je moglo da preti smrću. Ali tada, u periodu kada je to rađeno i bez nekog sterilnog i ne znam, jako davno, 40. godina, kad su operisali prst maltene bez nekih higijenskih uslova, mogla je možda otrovanja da umre. Ali ja kažem, ona je tokom života imala takve teške operacije i opet bolesti koje su tada iziskivale operaciju, mi nismo imali ovde ni stručno, toliko stručno osoblje, niti razvijenu medicinu da bi se izvelo takve neki poduhvati koji sad i se radi i laserski i svakakvim drugim putevima. Ali sećam se, mala sam bila, već su je se opraštali s njom 5-6 puta. I na kraju umrla u 82. godini od starosti, bez jednog leka koji je pila. I moramo da budemo svesni da će svako otići iz ove ravni onda kada je na nivou duše dogovoreno. A duša samo pronalazi izlaz koji je u tom trenutku najotvoreniji. I to je ta jedna večita istina koju nikako, sa kojom nikako da se pomirimo. I kad budemo usvojili taj model, da kad smo mi u miru i radosti, sa onim što jeste, onako kako jeste, shvatit ćemo do koje mere smo mi ta moćna bića, da emitovanjem naše radosti i našeg mira će sve veći broj ljudi biti u miru i radosti sa onim što jeste, jer sa realnošću, ako se svađate, gubite bitku. Jer realnost već jeste. Ona već jeste. Tako da, vidite da danas bar počnete da vežbate, da nasmejete sebe, a onda da pokušate bar jedan određen broj ljudi oko sebe da nasmejete. Da ponudite neku radost. I onda to počnete da negujete. Iz dana u dan. Ne morate čekati 1. april kao što ni 8. mart nije samo da bi se podelilo cveće, nije samo dan zaljubljenih, da bi se podelila neka nežnost, pažnja i slično. Kiril kaže, imaš li tekst na srpskom? Kirile, ja mislim da je jako lako prevesti, a ja mislim da ti vladaš engleskim izuzetno dobro. Ukucaj lyrics Viva La Vida Coldplay i lako možeš to da prevedeš. Mislim, ja kažem, ja ove pesme prevodim sama. Mislim, ono što, ili baš ako neku reč, neki izraz ne mogu, onda potražim rečnik ili Google prevodioc, pa onda malo onako gledam šta je logično. Ali za sve može da se... Sve možemo, sve je već u nama. Po neke stvari ne moramo ni bukvalno da prevodimo, osjećamo jednostavno. Ili imate još nešto da pitate? Da podelite vi, niste bili nešto pričljivi danas. Ako nemate, možemo da se rastajemo. I nadam se da ću već sutra da uradim energiju aprila meseca. Osećam da sazrevaju neke putanje i izgradnje. I da će to biti baš zanimljiv video. Mislim da ću to snimiti u obliku videa. Pa pošto nemate ništa više, ja vam želim i prijatno popodne, prijatno veče. I eto, moj predlog je da se malo nasmejete, da pronađete šta god već, šta god vas čini radosno, šta god može da održi i da probudi to neko stanje. Jer shvatit ćete koliko ste onda zahvalni što možete da dajete nešto od sebe. Jer uvek kad ste u radosti, onda možete da dajete.
i to da dajete čisto, da dajete onako ono drežljivo, ljubazno, bez odmeravanja da li će nešto da vam se vrati. Jer što više negujete radost, vidite da samo još više raste, još više raste i imate još više toga što možete da podelite sa svetom. I onda se u vama smanjuje ona svest o nedostatku. I onda razvijate i te osjećaje zahvalnosti koliko imate više povezanosti sa tim onim koji svedoči, onim delom koji svedoči svemu u vašem životu, onda primećujete čega imate više nego što vam je potrebno. I koliko više stvari imate na kojima možete da budete zahvalni, a ranije dok niste bili u radosti, ne da ih niste primećivali, nego su bile upravo one koje ste uzimali zdravo za gotovo. I onda ta jedna zahvalnost je ona koja u vama već budi energiju posebnog poštovanja, koja nije poštovanje u smislu da vi sad nosite nešto ili nekoga na dlanovima, podižete mu pijedestale neke i ne znam. Već vaše opšte stanje kojim vi emitujete prema nekome, nečemu, i vaše jednostavno angažovanje, način na koji se angažujete prema nekoj stvari, prema nekoj osobi, prema nekoj situaciji, prema nekoj oblasti života. E to je to neko negovanje koje trebamo negovanjem sebe, svog mira i svoje radosti, u stvari dostižemo da počinjemo da negujemo sve ukupno život i da poštujemo na jedan potpuno drugačiji način. I opet sam prešla u filozofiju. Ne znam šta mi je danas. Danas prelazim iz radosti u neko filozofsko stanje. Drago mi je da smo se družili i danas. I eto, drago mi je da sam podelila i neku radost sa vama. I da sam plesala i podelila radost sa vama. I eto, ja sam danas bila izuzetno produktivna. I baš se lepo osjećam. Mogla bi ovako još neki live. I što kaže Kiril, mogla bi da budi neki live u kome ćemo da možda te igramo, da pevamo, da vežbamo i ostalo. Do kraja svega ovog, ko zna, možda će se pojaviti trenutak kada će biti potrebno i da takve stvari radimo, da bismo mogli da održavamo raznolikost onoga što možemo sebi da pružimo u kući. Želim vam mir i radost. I namaste.